kaže, novi dan, ovo sreće, neko manja, neko veća. Glodar beli, boga mi, nama ovih dana nije dodelio sreću, nego nekim drugim glodarima. Šta je Slušaj. tema? Tema je naravno ubedljiva, nikad zabeležena i nikada pre toga viđena pobeda u Ujedinjenim nacijama, gde smo izgubili na glasanju 80 i koliko jedan naprema Istorijska 19. pobeda. Istorijska pobeda, tako izgubili smo, iako smo mi zapravo izgubili, jer bilo je 81 glas za i 19 glasova protiv, mi smo onda nekako na kraju opet pobedili, ja sad ne znam kako, ali mi smo eto zalaganjem naših predsjednika, držao je tamo zastavu, doveo je navijače, mi smo na kraju opet nekako pobedili 107 prema 81, iako će onom sudijskom, da kažem, Tefteru da bude zapisano da smo izgubili sa nekih 60 razlike, ali da se ne lažemo, sve to bilo očekivano, i negde je bila i očekivana izdaja svih naših divnih prijatelja, komšija, suseda i svih ostalih kojima mi duvamo, da ne kažem gde, kao i nekim našim prijateljima iz Evrope. Ali ajde da čujem tvoj komentar, ti si to pomno, ja znam da si ti Nije, znaš baš šta, ja neposredno opet, pratio glasanje, ja nisam, eto, bio ne, je. pazi, ja sam blago pratio, nisam pratio glasanje, gledao sam šta se dešava, međutim, opet da kažem, ono što ja stalno prvo gledam, a to je da odem, evo, jutros i juče, kad je to sve se dešavalo, da gledam stranu štampu. I sad je zanimljivo, pošto odem na taj BBC, odem, na primjer, na BBC, pošto sam na njega navikao, i odem na Deutsche Welle na engleskom jeziku, imaju jako dobre vesti, i odem na ovaj Guardian američki. Znači, uzmimo američke, engleske i nemačke novine. I ako odeš na njihov sajt, uzmimo, ajde, na primjer, BBC-a, i sad pogledaš onih prvih 7, 8, 10 vesti, imaju prvih. Možeš ti posle da ideš da se zavlačiš u neke ćoškove, ali ovo je prvi desetak vesti kao neka naslovna strana. Deutsche Welle, BBC i Guardian ništa o tom glasanju nisu objavili, apsolutno ništa u svojim novinama. I onda, pravo da ti kažem, kad mi gledamo ono glasanje, kad gledamo ovo ovu pozorišnu predstavu koja se ovde pravi, onda mi nekako dobijemo utisak da je to najznačajniji događaj na svetu bilo i da je ceo svet od Kube do Argentine, razumeš, i Kine, šta su radili juče, svi su sedeli pored televizora i gledali to, međutim, to je neki događaj koji u stvari za nas ogroman neki događaj, bar napravljen da jeste, a u stvari to niko u svetu, u novinama bar, možda je to nešto značajno u nekim visokim političkim krugovima, otkud znam, ali što se tiče ovako medije, to nigde zabeleženo nije. E, međutim, zabeleženo je naravno kod susjeda. I vrlo je zanimljivo kod susjeda kako se to komentariše i moram da ti kažem, ajde, ne složit ćeš se sa mnom svakako ili će da bude mnogo ljudi koji se ne slaže, ali ovoga puta Hrvati su u ovom jutarnjem listu imali tekst sa kojime se ja čak i slažem. Bili su to oni korektni, nisu ništa dirali niti nas, niti, ne znam, genocid i ovo ono, ali bio je naslov je teksta bilo nestvarne scene iz Srbije. I onda prikazuju automobile, ne znam da li znaš da je bilo organizovano nekih 30-40 automobila koji su nosili srpske zastave i vozili se po Beogradu. Sad, zašto su oni to radili, to je meni nejasno, ali su se vozili. Onda ne znam da li si vidio, sledeća je slika kako oni svi sa zastavama koje su bile okićeni zastavama da budu isti ko predsjednik, jel tako? Bili su tamo na nekom skupu ili šta znam. I onda to je nešto stvarno nestvarno što se ovde dešava, nestvarno. I onda pazi, ja gledam ove Vučićeve novine, pazi naslov: istorijska pobeda Srbije. Pa onda pobeda Srbije o kojoj priča ceo svet, pazi sad ovo. Pa onda Vučić ogrnuo se zastavom i kaže: da vidim junačinu iz obezbeđenja koji sme da mi uzme zastavu.
I onda kad to sve gledaš, meni to liči ili na Monty Pythona ili ne znam na šta, i sve mislim kome se oni obraćaju sa ovim tekstovima, da li je ovaj naš narod masovno mentalno zaostao da to može da prođe. I sad pazi šta je to meni zanimljivo. Evo čitam ti ovde, kaže Vučić nakon glasanja. Ljudi koji su želeli da stigmatizuju srpski narod nisu uspeli i nikad neće. E sad pazi, ovo stigmatizuju, ti kao malo pametniji verovatno znaš šta znači. Šta bi značilo stigmatizuju, izvini? Pa to bi trebalo da nas, kako da kažem, označe nas nekakvim ranama, obeleže kao, ajde, da nas obeleže plekama, tako je, da. Ali ako ćemo tačno, izvinjavam se ovim svim našim slušalcima koji ako su pametniji od mene, ali ova reč stigmatizuju, ja sam je možda prvi put, pošto valjda nisam mnogo pismen, pročito, znači reč je u svakom slučaju koja se vrlo, vrlo retko upotrebljava. Vrlo retko, ali u redu, rekao je. Posle toga imaš izjavu naše, šta je sada, predsednika parlamenta, gospođu Brnabić, koji kaže, nisu uspeli da stigmatizuju srpski narod. I sad, pazi, to meni je zanimljivo toliko da ovi njegovi poltroni, dupe uvlakači, oni čak ne smeju ni da promene ono što je on rekao. Da mene pitaš, ja bi, na primjer, da sam sad Vučićev pulen, da mi se to plaća, onda bi ja uzao ovu reč stigmatizuju i napisao na Google stigmatizuju sinonimi. Pa bi onda našao sinonim, na primjer, žigošću, pa bi onda to rekao da ne ispadne baš da sam upotrebio istu reč, jebi ga, ali vidiš ovi šta rade. Onda vidim jednu sliku, pa mi to nije jasno, evo sad da ja stanem, a ti mi objasni. Imaš jednu sliku koju sam video, znači na slici su svi puleni ovi Vučićevi sa zastavama, pazi, ali ono zastava bez ove drške, nego onako drže zastavu, i uglavnom u sredini je prva gospođa Brnabić, a do nje Milica Zavetnica. Zamisli, veliki borac protiv, Milica, veliki borac za srpsku porodicu, za čistu porodicu, sa lezbejkom u redu je, i njih drže, i njih dve drže zastavu. Sa strane je Vesić koji drži zastavu, Siniša Mali, i to povodom ovog u skupštini, i oni, što je najzanimljivije, svi imaju osmeh od uva do uva, pazi. Osmeh do uva do uva, slikali su se posle skupštine posle generalne, ove šta je bila skupština tamo Ujedinjenih nacija, gde je doneta rezolucija. I sada objasni ti meni koji je razlog da oni budu srećni sa zastavama posle te rezolucije. Šta je razlog njihovog veselja da se tako slikaju? Ajde. Pa, evo, ja sam sad, dok si ti pričao, malo listao, BBC ima jedan članak, je objavljen i na BBC. Ne, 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 ja ti kažem, možeš da ih nađeš na ovim novinama, ali, na primjer, na BBC-u odeš Evropa, na primjer... Ne, nema, ali ima, kad ukucaš Srebrenica, ima vest, je objavljena, baš sam na BBC-u na engleskom. Ali nije na naslovnoj strani, je. Nije na osnovnoj strani, a što se tiče kako se zove BBC-a na srpskom, to jeste zato što je prosto... Pa dobro, oni su lokalni, ali objasni ti meni, ja ti jedno pitam, mi smo pričali... Čemu radost? Pa evo da ti kažem, mi smo pričali kad je počelo to, cijela ova priča, ja sam onda rekao i stojim iza toga, oni nema ekipu, on je zonski ligaš, on je zonski igrač, razumeš? On nema ozbiljnu, ovo je pokazalo, sad vidim da su neke, da kažemo, opozicione časopisi i komentatori izjavili, to je propast SNS diplomatije. Kakva propast SNS diplomatije? Koga vi zezate? Da li ste vi ozbiljni, razumeš, kakav SNS i diplomatija? O čemu mi pričamo? To je kao ja i, ne znam, nuklearna fizika, mislim, niđe veze nema. Ali radi se o tome da on je siroma zonaš, i on ima, saigrači su mu zonaši. I oni prave ceo spektakl za narod. I evo 84 zapravo, izvini, glasalo je za, 68 je bilo uzdržanih, 19 je bilo protiv. Znači on jednostavno uhvati i sabere ovo što kao nije glasalo za,
razumeš, onda su trebali da sabiraju one koji nisu hteli da dođu, kao što je, na primjer, Izrael, na primjer, oni su odbili da dođu na tu raspravu. I još a dobro, izvini, Nenade, jesi ti možda, ja zna, hoćeš da ti navedem, te od 19 zemalja koje su bile protiv, znaš koje su bile protiv? Znam da su protiv bili bila Belorusija, Rusija, Kina. Mađarska, od ovo što sam gledao. E, ajde sada ti ja kažem ostale. Severna Koreja, Nikaragva, Sirija, Antigva i ne znam koja, i tako ova ostrva razno razna. Pazi, po meni jedini uspeh, ako je to uspeh uopšte ovaj naše diplomatije, mora se priznati da je jedini uspeh da je par onako ozbiljnih zemalja bilo uzdržano. Ja sad pamtim da je tu Grčka, da je tu na primjer Slovačka. Ajde koje yes, možemo da nazovemo kao neki uspeh, ali ovo je jedan ovaj debakl koji sam doživjeli, ali što ti kažeš, u redu je to, izgubili smo jer smo imali jačeg protivnika, nismo mogli to da dobijemo na meštaljke, sve se ja to slažem sa SNS-om, ali ti od poraza, pazi, od poraza da praviš euforično najveću pobedu u istoriji. Čoveče, pazi, naslov ti je, na primjer, ne znam, u Kuriru, Vučić pobedio u Ujedinjenim nacijama. Ali ja ti upravo sad pokušam ovo dovesti. Oni su zonaši, shvataš? Znači, oni su, ne znam, evo, oni su, pa i lupim, neka prva iskra, razumeš, iz Bariča koja je krenula da igra protiv Reala. Za njih je uspeh da prime manje od 17 golova. Pazi, mi smo ovde popili petardu, razumeš, lagano, i oni su srećni, pa to je, ja se sećam, ti nisi bio tu ili si bio kad su igrali, ne znam, Partizan, Rijeka, Tumbaković, ovi vode, ne znam, sa 3-4-0, ovaj viče, idemo odbrana, kako se zove, branimo rezultat. Ona 5-0 je od njih tražio da brane rezultat, su ih ovaj punili, čoveč. I on je srećan što nije primio 12 komada u Rijeci. Tako i ovo, ovo je sreća, razumeš, što ga ovi nisu ošašavili sa, ne znam, ono tipa 5 protiv i razumeš 115 za i ne znam 3 uzdržana. I on je potpuno srećan, znači, on je onda iskrenuo, pazi, izvini, on je onda iskrenuo celu igru, jer jednostavno on je zonaš i njegovi saigrači su zonaši. O čemu ti pričaš? Da li ti zaista kao ozbiljnog diplomatu ili ozbiljnog možeš vidjeti tu malu Milicu, ovaj, kako se zove, i tog Vesića i celu tu ekipu, ko su bre oni? Oni su beton liga igrači. I oni samo na ovim prostorima mogu da budu neko i nešto. Ali čim se maknu odavde, oni su niko ništa. Pa pazi, zašto ti to govori? To ti govori upravo činjenica da su apsolutno sve države oko nas, osim Mađara, su glasile za. Znači, pazi, ti nisi uspeo sa komšijama da postigneš dogovor da te podrži. A nisi uspeo, a zašto je ovaj glasao protiv? Pa glasao je zato što ulaze gore u Vojvodinu, ponašaju se kao da su na svojoj teritoriji, svojoj kući i tako dalje, zidaju spomenike, on ima dogovor sa njima da se ne sudi i da se ne priča o zločinima iz Drugog svjetskog rata i genocidu koji je vršen nad srpskim narodom, zašto te Kina podrži, pa dao si im sve, kako se zove, i tako dalje, i tako dalje. Ono što je meni bilo zanimljivo, to je da je Ukrajina glasala za. Mi sad nemamo apsolutno nikakvu moralnu, oni sad pričaju, ne znam, o našoj podršci Ukrajini, ono, mi smo glasali isto tako, kako se zove, protiv prisjedinjenja Krima Rusiji, a mi sad više nemamo tu moralnu, da tako kažem, ograničenje. Alo bre, glasali ste za, marš bre tamo, ovo je nacisti bre. Završena priča, sad više niko nema, oni ne razume jednu stvar. Ili ono, on se tamo klanja se, pazi ovo, Kina, zahvaljuje se Kini Rusiji, ali se tri puta, tri metanija, pa šta on govori, tri metanija ima pred šejkom Bin Zajedom. Koga bre ti zjebaš, pa nije to Bogorodica. Zna se gde se klanjaju tri metanije. A on tri puta se klanja nekakvom tamo šejku kome je dao, razumeš, za 1000 evra je dao, razumeš, zemlju vrednu nekoliko milijarda. Mislim, vidi, ovo je, nemam šta da kažem, ovo je prosto očekivano, ja sam se samo nadao zdravom razumu, jer ovo vodi u sukobe, ovo je rezolucija koja će na ovim prostorima da pojača razlike i da ubrza nekakve sukobe koji
treba da se dese i koji će se desiti, jer definitivno Ukrajini zapad gubi rat, oni moraju da imaju neki prostor gde će se pokažu da negde pobeđuju, a kako najlakše je pobeđivati protiv nas. I prosto to je, meni je samo neshvatljivo, da i neshvatljivi su mi ti ljudi koji glasaju s ovih prostora i koji su euforični, što je, ne znam, proglašeno tako nešto, ali ljudi, mislim, to nas ne vodi u pomirenje, to nas vodi u rat, ovo će biti odire, sad kreće otvorena mržnja, niko normalan danas ne može da kaže idemo u Crnu Goru na more, nego će sada da krene i nećemo ići u Crnu Goru, ne idite u Hrvatsku, ovi muslimani, Bošnjaci više neće biti Bošnjaci, nego će opet biti Turci, ne znam ovo i tako dalje. Mislim, ovo su strašne stvari, ovo je potpuno sumanuto bilo, izglasati sumanuto, se baviti, ovo nije pomirenje, ovo će ovde da vodi zaoštravanje sukoba. Dodik je rekao, mi hoćemo da izađemo iz federacije sa punim pravom, ako se živiš u jednoj kući i ovo dvoje za tebe govori da si ti najgori ološ i genocidan i ne znam ovo ono, pa neću živjeti više s vama, ajde se razilazimo, košiš. Tako, molim te, znaš šta, izvini ovako, evo sad imam ispred sebe, i ko ne zna, pazi, naslovne strane novina, u petak, znači Informer, velika slika predsjednika Vučića ogrnutog zastavom, i piše: Srbi nisu genocidni, slobodni svet poslao jasnu poruku Zapadu. Kaže, od 106, čak 106 od 190 članica nije glasalo, pazi sada. Vučić ispod piše: nisu uspeli da nam stave žig, to ti je Informer. Onda imaš Novosti, preko cele naslove opet Vučić sa zastavom, a naslov je poraz Zapada. Pazi, dakle, to ti je poraz. Ja. I onda sledeći je Blic, da je on opet sa zastavom, a naslov je: Vučić želim da otkrijem neistine. Pazi sada, i on je tu. I ovaj, i onda, pazi sad ovo, Srpski telegraf, opet ista slika Vučića sa zastavom, naslov: herojska bitka Vučića i velika moralna pobeda. Svet stao uz Srbiju. Pazi, Stevec stao. Pa onda kura... Tih 7 sekundi sve se zamrznulo. Vreme je stalo. Zemlja prestala se okretiti. E, da nastavim, Kurir, tu ti je slika kako on ljubi zastavu, a piše: snažna borba srpske diplomatije, moralna pobeda. Pazi. I onda Alo, Blamčina, 2/3 sveta protiv rezolucije. Pa onda ispod: Vučić se ogrnuo srpskim barjakom, niko na svetu mi neće uzeti moju zastavu. Pa neće, niko nije ni pokušao. Mislim, pa vidi, nije, bre. Sama činjenica, nego ti... izvini, ali sama činjenica da ga je ona žena sa Malte, beš odakle, da je pokopila, nije mu dala da govori, znači ono, stavila ga je vratila ga na fabrička podešavanja jednog malog štrebera koji ne ume da se izbori, kako se zove, za svoj glas, ti govori da oni mogu da urade šta hoće. Pazi, Suzana ga je snimala, ovaj došao je onaj i rekao: ajde, nemoj da snimaš, bez sklanja taj telefon, ne brukaj se, to se tako ne radi, i ona je mola žena to da skloni. Kakva priča, pa kao nisam dao zastup, pa niko ti nije tražio. Ja, pazi sada, ja ne bih teo... To je populistički, izvini, samo što, jer mi smo jedina zemlja na planeti u kojoj je nula pozitivna. Razumeš, i on je vođen time, ja često čujem sad od naroda, pogotovo on stari kao: pa dobro, bar si na pozitivnoj nuli. Kaka pozitivna nula? Nula je nula. Ja sam na nuli. Ako si na nuli. Znači, nema ni negativne... E, to je to, on je u tom duhu, znači, ovo je sad ta takozvana ona komunistička pozitivna nula, gde, Bože moj, više je glasalo protiv, pa to se znalo. Pa to svi su znali da će više biti ukupno kad se sabere, da niko neće, ali su oni imali dovoljan broj, jer su pravila igre. Gleda se, računa se samo broj, koliko će da glasa za, koliko će da bude protiv, još čega ima više, to pobeđuje, i doviđenje. To se znalo. Tako da, to je suština. Nastavi. E, ali pazi, ajde sada, ba, e, sad ovde, ajde malo da se posvadimo, ja sam ja sad malo na strani ovih drugosrbijanaca ili ne znam kojih. Jel, pazi, sada sam ja čitao u par novina, ajde da vidimo šta je ta rezolucija u stvari. I šta ta doneta rezolucija praktično, šta je sad razlika nama danas kad je ona donata od onoga juče kad je nije bilo, kako bi ti rekao. E sada,
ta rezolucija znači je doneta da će sad jedan dan u godini, ne znam koji, da li je, koji dan, da će u Ujedinjenim nacijama je proglašen kao dan žrtava Srebrenice, što nas ništa ne obavezuje. Pazi, ti imaš i ono, znaš li kad neka kažu danas je dan, ne znam, zdrave sredine ili ne znam šta, pa ajde sada žrtava Srebrenice, što nas ništa ne obavezuje. I moram da kažem, ja sam čitao tu rezoluciju i čitao sam ove što drugi objavljuju, eto i BBC i ostali, istina je da se mi Srbi ni na jednom mestu ne žigošemo kao genocidni narod, ni da se Srbi to uradili genocid, ali oni svi ponavljaju kao da je Haški sud potvrdio da je to bio genocid, iako Ujedinjene nacije to nisu doneli. Ajde sad to na stranu, ali šta može da bude po meni jedina, kako bi ti rekao, praktična posledica što nismo imali ranije, a sad ćemo da imamo, to će da bude ovo isto kao što mi imamo protiv, što se tiče, Bože me oprosti, fašizma i Hitlera. Znači sad ti je zakon u svetu, ako ti na neki način propagiraš Hitlera ili veličaš nacizam, da ti možeš da budeš krivično kažnjen i da ideš i u zatvor. E sada, kad je ovo usvojeno u Ujedinjenim nacijama, sad je zabranjeno zakonski u svim članicama Ujedinjenih nacija da se veličaju oni koji su učestvovali u masakru u Srebrenici ili da se nešto dobro o njima priča. I sad po meni, ako mene pitaš, razlika danas i razlika od pre mesec dana je sad, ako mi počnemo ti i ja da pričamo pozitivno o generalu Mladiću kao nekom koji je zaštitio srpski narod i koji je vodio vojsku, na primjer da govorimo o tome da je on jako korektno završio svoj posao i da tamo genocida uopšte nije ni bilo, mi bi mogli danas da budemo kažnjeni zato što to pričamo, a pre mesec dana ne bi. Tako da ja gledam da je to jedina razlika. Ja sam se čak, pravo da ti kažem, i načito novina, jedina zemlja na svetu, pazi, koji nas, srpski narod, na kvarno povezuje sa genocidom je susedna Bosna i Hercegovina. Čak i Hrvati o tome ne pišu. Čak ovi nas sa zapada uopšte sada nas kao srpski narod ne povezuju sa tim genocidom, ako ćemo tačno. Iako to možda u pozadini postoji. Tako da je meni ovo sve čudno i to ne razumem. Iako ja, kako bi ti rekao, ja smatram, nekako ne delim to mišljenje ovih što pričaju, uveličavaju, ne znam, napad na srpski narod, ovo ono, ali to da je ova, kako bi ti rekao, rezolucija nepoštena i nepravedna i da nije trebalo da bude donesena, ja tu nemam nikakvu sumnju da je to tako i da je to jedna nameštaljka svetske bande i mafije, i to se slaže. I to što vi kažu da je to najverovatnije revanš Nemačke što smo protiv njih bili u dva rata, jer su oni tu rezoluciju i doneli, i to verujem. I to verujem da je to jedan... Nema to, vidi, ma daj bre, to je... Ne veruješ ti. Megalomanija, bre, jeste sad, Nemci nemaju preče, poslednji se mlate, to se svete nama. To im je motiv. Ma nije, nego jednostavno nemoj da... Slušaj, to, kako bi ti rekao, to je sve lepa priča. Pazi, to je sve jako lepa priča. To ti je priča koja ide rame uz rame ili ruku uz ruku sa onom pričom, priznajte, Kosovo nema veze, kao kakve to veze ima. Ili Kosovo je nezavisno, bez obzira da li ste ga vi priznali. Pa što nas terate da ga priznamo ako je to nezavisno i nema veze? Ista priča ti je ovo. Znači, to jeste zvanično to što ti pričaš, ja sam to čitao i meni je to zanimljivo i slušao. To jeste zvanično tako, ali nezvanično, evo sam si spomenuo i ovo što je istina, to je da će odmah će da krenu napadi. Odmah će na osnovu te rezolucije neko da se pozove, jer oni su rekli, kaže, da u Hagu je taj osuđen za genocid. Drugo, ja sam to komentarisao na jednom kanalu, jako je ozbiljno ovo što se radi. Ovo je, znači, ti si sada definiciju genocida si napravio distorziju.
I ti sad na osnovu toga možeš bilo koga, ako pobije 100 ljudi u nekom selu, a pobiti 100 ljudi u jednom selu je većina, to će reći ti si uradio genocid prema tom narodu. I onda ga kažnjavati, onda ga goniti. Znaš, vrlo je zanimljivo, evo sad imaš sukobe, znači Ukrajina, dva najznačajnija su ti Ukrajina, Rusija i Izrael, muslimanski svet, ili ako hoćeš Izrael, Palestina. I to će neko opasno da koristi. Znači, neko će da se zeze i opasno da koristi, da ucenjuje upravo po toj rezoluciji, zato što pravo koje je prihvaćeno anglosaksonsko ili ono takozvano case law, znači koje se vremenom prave se presedani, onda od presedana ti stvaraš zakon i kako se zove ti sutra, ne, nije to više sad samo mi nećemo reći, ali pazi, to je sloboda govora. To je sloboda govora. Zašto ti ne daš meni za pravo da ono što sam učio recimo na pravnom fakultetu davnih dana kad sam ga posjećivao jedno izvjesno vreme i ono što svako normalno kada pročita, znači zna se šta je definicija genocida. To je satiranje, tu moraju biti uključene žene. A ubijanje ljudi sa puškama može biti samo ratni zločin. Ne može biti genocid. Jer i samo nazivom ti je genocid, je samo satiranje, znači tog genetskog potencijala, odnosno potencijala za razmnožavanje. Pa sad možeš ti da kažeš kako se zove super, kao pa da, ali vi ste ubili muškarce, ne mogu da se razmnožavaju. Nije tačno. Nije tačno. Imali smo situaciju u Srbiji u prvom ratu gde je trećina ukupnog, a dve trećine muške populacije, pa je narod nastavio, narod se obnovio i nastavio da živi. Znači, hoću da kažem, ovde je sad mnogo, mnogo, mnogo je to šira priča, a oni nas anesteziraju sa kakvim glupostima i ja ti kažem, ovo je nešto na osnovu čega će sledeći sukobi koji će sigurno biti zakovani na ovim prostorima, jedna od tih stvari će biti i to vi ste genocidni. Drugo, ide se odmah na rastakanje Republike Srpske. To je prva sledeća stvar, to sad vidi se ko dobar dan. Nemoj da zaboraviš jednu stvar. Prošle godine, engleska ministarka, čini mi se, spoljnih poslova, ili ona, ne, ona u parlamentu, je pričala o ulozi Srpske pravoslavne crkve u sukobima na Kosovu. Mesec dana posle toga Englezi šalju ekipu onog Radojičića i one njegove, daju im opremu, daju sve i kako se zove, ni manje ni više nego kriju se baš u manastiru Banjska. Na osnovu toga oni povezuju kako se zove o tome da je Srpska pravoslavna crkva umešana, iako su ti ljudi, odnosno konkretno taj Radojičić, njihov čovek. Obučen, plaćen, obučen i tako dalje. U njihovom da, i odradio je posao i za Gazdu. Odradio je posao za Englezi. A ovde, oni koji, ne znam, slave ga herojem i tako dalje, verovatno, i oni rade svesno ili nesvesno duvaju istu tiku sa njim. E, to je problem. Pravi se presedan, a mi znamo istorija nas uči zadnjih 40 godina, da čim se presedan napravi, odmah se to po nama lomi. I to je veliki problem. Pa presedan je bio zašto su priznate Slovenija, Hrvatska pre našeg samog razduživanja, znači u tim takozvanim avionskim granicama. Zašto nije, iako je stariji princip naroda koji želi da se opredeli da živi sam, samo opredeljenje, zašto taj princip nije poštovan, nego je poštovan princip celovitosti jedne države, koji do tada nije poštovan, jer su davana prava narodu da se ocepi, da odrede gde će da žive. Znaš, znači, zato kažem, nije to malo, pazi, ali je sramota, sramotno je da se od ovoga pravi spektakl i nekakva pobeda, ovo je jedna u nizu laži, kako da kažem, i jedna u nizu poraza koje smo doživjeli, ali ja opet kažem, ja ne osuđujem tu preterano Vučića, jer on čovjek je, ono što sam rekao, on je zonaš, on nije igrač za velike igre, on nema te kapacitet. On je veliki igrač za domaći teren, je bi, ajde sad. Pa zato što je ovde svedeno sve na beton ligu, on je ovde apsolutni bog. I on jednostavno, ja ne znam šta on čeka i zašto se ne proglasi se za dinastiju. Kralj. Onog čoveka, apsolutno, pa ne, kao što se Dobriči Kapera proglasio za naslednu dinastiju. Došao sam i rekao, doveo patrijarha, ajde Miro, pomaži mi, od danas smo mi dinastija Krađorđevića. Izvini da te pitam sada. Tako Srbi dobiše treću dinastiju. Ali evo, ja ne znam, on sad ima sve uslove. Ima patrijarha, ima ovo, ima ono. Pazi, pritom, ti imaš onu, sprdali su se sa njim što je išao, eto kad sam spomenuo patrijarha, što je išao traži blagoslovo patrijarha, što je negde normalno, da su to počeli da rade od kako se Srbija osamostalila, ja verujem da bi bilo bolje, da su bar malo koristili te moralne principe koje vera pripoveda.
i da su bar malo bili moralni, a ne sada kada je doteralo, što kaže cara do duvara, sad je generalno kasno da tražiš pomoć bilo kako. E, izvini da te postavim jedno pitanje, baš me zanima tvoje mišljenje. Pošto, ne znam da li to pratiš, da će 2. juna da budu izbori u Beogradu. I ja da ti se pohvalim da sam čak angažovan ponovo za, za kontrolora glasanja. I sad ti možeš da razmišljaš kako hoćeš o tome, ali ja ipak smatram da su ti izbori značajni zato što na tim izborima će da se odredi ko će da vodi Beograd, koji je 1/3 Srbije, ako ne i više, ga po broju stanovnika, a više od toga po ekonomiji. E sad, mene zanima da li će ova igranka koju je ovaj pravio u Ujedinjenim nacijama sa ogrtanjem zastave i sa odlaskom kod patrijarha, da li je to u stvari deo izborne kampanje i da li to može da utiče na kako bi rekao, na rezultat glasanja? Pa, znaš šta, ti kad bi imao pravu opoziciju, verovatno bi to, jer pazi, po svim, kako bi ti rekao, po meni, po svim moralnim karakteristikama, on bi posle ovoga trebao da da ostavku. To je moral. Izgubio kako bi ostavku kad ga veličaju svi da je pobedio čovek? Ti kažem, ti si me pitao, evo ja ti kažem, znači moralno je da da ostavku, to bi bilo moralno. E sad, kako se zove on to naravno neće uraditi jer je pobedio, nema razloga, čovjek koji pobeđuje, zašto bi dao ostavku. Nastavit će se dalje, a ova opozicija da jednostavno ima ideja, pokazali su da nemaju cilj, nemaju ništa, oni su samo tu, dobiju pare za to što rade, njima je super, nemaju odgovornost ni za šta. Oni to neće iskoristiti, ali svako normalan, kako se zove, da vodi kampanju, pa ja bi ga rasturao, razumeš, da hoću se... Znaš, to je odličan šlagvor da ga biješ onako, da nestaješ, jednostavno da ga puniš time da si uspeo da napraviš od Srba genocida narod. Znači, jednostavno, nekakvu si državu nasledio 12. godine, ti si za 12 godine uspeo sve, znači da daš sve ovoj dole na Kosovu Šiptarima i na kraju da rasprodaš zemlju Kinezima, da prodaš ovim, da uvedeš, ne znam, te kompanije koje se bave prvim tehnologijama i tako dalje i tako dalje, i na kraju su čak i od nas da napriš genocid narod. Znači, mislim lično da oni hoće i da žele i da umeju, oni bi se borili, to bi bila odlična, a pogotovo ova priča sa pobedom, pa to je, vidi, to je takvo zezanje, razumeš, ono zdrav mozak da je neverovatno, nek 84:19 je više nego 4 puta su nas, znači to je 5:0 pobeda za njih, razumeš. Tako da, neće ti uticati, pa nema šta tu da utiče, pazi, pa to je, kako bi, ljudi ne shvataju onu sliku kad je onaj nesretni čovjek kleknuo dole i krsti se i ljubi njegovu sliku na onom plakatu. Ljudi ne shvataju razmjer ludila koje je obuzelo ovaj narod. Ne, znaš šta, meni je, izvini sad za tu sliku, mene je zvao neki prijatelj da iskomentariše, jer je to se, kako bi rekao, dosta raširilo po ovim društvenim mrežama i on je meni rekao, znaš šta, ovo je nameštaljka, kaže, ne verujem da ovo moglo da bude, ja mu kažem, brate moj, ja znam šta se ovde dešava, imam i majku u kući koja bi isto tako klekla i prekrstila se, i ja kažem, ovo nikaka nameštaljka nije, ovaj jadnik je to uradio i tako dalje. Ja sam, na primer, imam neku komšiju ovde koji ima tako, Bože me oprosti, preko 80 godina i malo je prolupo, i ja sad ga sretnem juče, prekjuče, on, kako si komšija, i on meni kaže, ma pusti, kako sam, brinem, bre, teško mi je, ne mogu da spavam, jebe. I ja kažem, šta je, o čemu se radi? Pa kaže, vidiš, bre, da nam ide predsednik, kaže, Ujedinjene nacije, nisam spavao celo noć. Znači, to ti je vrlo sličan ovaj tip kao ovom što je kleko i krstio se 3 puta i ljubi zemlju pred Vučićem. Ali ajde, šta ćeš, i bi ga razumeš, takih ljudi je uvek bilo. Ja se dobro sećam, jesi ti zaboravio kad su za Slobu lepili po autobusima i pa kamionima njegove slike, ili kad on seća. Da ti kažem, vidi, razlika je drastična. Ja nisam još video sliku da neko krsti, da neko kleči i krsti se pred Slobinom slikom. Da su mu ljubili slike, da su igrali s njegovim slikama, da su, ti kažeš, sve tu u redu. Ali ovo je, oni su zato... Korak dalje, je li ga tako? Pa oni su zato, kako se zove,
Zato se priča o stigmatizaciji. Ono što sam ti rekao, stigma je rana koju ti nanosiš nekome da ga obeležiš. Znači, jer oni su tu hteli da stave njega, da on ima te rane Hristove. Ili ako hoćeš, oni kažu da Srbije, razumeš, ranjavaju ko što ranjavaju Hriste. To je problem. Meni je to ludilo, razumeš, meni je, to ti govori po meni da je ovde situacija takva da su ljudi, znaš, ako si došao do toga da ti klekneš, šta se, mislim, pa ne, ja pred tatom ne bih klečao i krstio se, a ne pred tamo nekim rendom. Ne, meni je, kažem ti opet da se vratim na onaj tekst iz hrvatskih novina koji kaže nestvarne slike o Srbiji, to su oni stvarno, pazi, ovaj susjedi u tom naslovu, pazi, su u pravu, ajde da ništa drugo im ne kažem da su u redu, ali ovo su stvarne, kad gledaš, nestvarne slike, pazi, nestvarne slike, da ti imaš rezoluciju koja se donosi u Ujedinjenim nacijama, onaj, da ti pravo kažem, ajde u redu, stvarno, ako neko drugačije misli, ovaj, u redu je, pazi, ne moramo mi svi isto da mislimo, i neko možda misli da onaj uzima zastavu, onako je skuplja i ljubi je tamo i s njom je zagrnut, pazi, on tu, pravo da ti kažem, tu ima, ne bi želeo da kažem šta je, da ne osudim nekog kad ne znam, znači, po meni, ili je on stvarno tako sad nešto nacionalno ovaj uzbuđen i to sve osjeća pa se tako predstavlja, ili je to samo jedna igranka, totalna igranka za narod, da pali ovaj narod kao što su ovi što kleče i da oni vide kako se ovaj mučio. Pa ona, pazi, gledaš ove najgore dupeovlakače, kao što je ova Ljilja, kako se zove, Smiljanović, ili tako, koja je bila na politici, koja je nekad bila i neki realni ovaj novinar, a sad je potpuno postala ono AV. I sada vidiš novine, donose njenu sliku, politika, njenu sliku i naslov, Vučić se nikada ovako žestoko nije borio za Srbiju. To je naslov, pazi. I onda vidiš koje je to paljenje naroda. E sada, ako uzmemo da ovoj stvari ne pali narod, nego se čovek stvarno to osjeća i on je tako uzbuđen, voli Srbiju, opet taj način da on, pazi, čoveče, budimo realni, u tim Ujedinjenim nacija bilo i drugih naroda i Palestince koje su ubijali i ne znam koje su klali, nismo mi jesmo jedni od najtežih naroda koje je štvasta preživao, ali i drugi su poubijani, niko nikad nije ovako dolazio s ovim zastavama i tako neko, i sad kad neko gleda sa strane, moram da ti kažem, i ja kao i ovi Hrvati smatraju da tu nešto, da mi nismo normalni narod, da ovako reagujemo na ovaj događaj i da pravimo ove spektakle. I onda naravno ti steraju ovaj Hrvati usput, Srbe su podržali Severna Koreja, Nikaragva, Sirija, Belorusija i tako dalje. To nam onako zalepe. I to kad jedno dobro, i drugo... Dobro, ko je nama krišto nisu peli Danke Deutschland, ajde. Ja, dobro, ajde, mogli smo je, ja ti kažem. A realno mogli smo, ja sad vidi. Pa dobro, ali ja stvarno Hrvatima koji su imali dečije logore, ljudi, znači najgore, nešto najgore na planeti ovaj, u istoriji istrebljenja drugih naroda, ovaj, neću da pričam, to stvarno je, kako neću da ih komentarišem. Ali vidi, meni cijela ova priča zvuči kao ono, on se hvali kako je nosom nekom sileđi pesnicu razbio. Što je otprilike taj nivo, taj pa to nivo je to, hvale. A drugo, ne slažem se baš da je narod euforičan, jer ipak su to ljudi koji su dogovoreno izašli da naprave, kako da kažem, da napravimo... Dobro plaćeno je bi ga. Sigurno, kako da kažem, kolonu da se slavi nekakva pobjeda. Mislim, nije nam to, kako bi ti rekao, mi ovdje imamo dugačku istoriju slavljenja poraza, tako da negde je to i pretvaranje poraza u pobjede i tako dalje. I on jednostavno je sad, ja jedno što mu kažem, da ne Bogu pomoći, jer mi nećemo se upametiti tu, kako da ja to ne vidim, jer ljudi neće kritički da razmišljaju, neće da čitaju, neće da rade na sebi, jednostavno puštaju se da ih vodi struje i plašim se da je to... E, Nenade, ajde, molim te da završimo danas ovaj neprijatni razgovor i ovu temu, ali opet bi te sad pitao jedno završno pitanje svega. Da li bi ti mogao da proceniš, evo, pa da vidimo koliko si potrefio kad se budemo opet videli, da opet to samo kratko iskomentarišemo. Ovaj događaj koji je bio,
koliko ti misliš da će on po mediji da se eksploatiše i vuče, da li će da se potpuno izgubi za par dana ili će to da nam se sada trlja još jedno mjesec dana da o tome slušamo? Jer ja gledam, na primjer, današnje novine i to mi je nekako pozitivno da ti ja kažem, da su naglo imaju petostruko manje te priče za Srebrenicu nego dan ranije. Znatno se prikočilo. E sad, zanima me tvoja prognoza, znači, da li je ovo bilo uzbuđenje od 2-3 dana, pa ćemo to da zaboravimo, ko što smo sve zaboravili, ili će ovi to da muzu i eksploatišu do izbora? Pa vidi, sad ti kao svaki kocka tražiš nekakve prognoze, ali... Pa ne mogu ti dati prognozu. Pa plaćen si da ti si ovaj komentator, ajde, reci nešto. Nikako da naplatim ono što sam zaradio, onu opkladu od tebe već koliko 2 godine mi duguješ, tako da nisam plaćen još uvek. Pa vidi, da ti kažem, prosta matematika je kod nas svako čudo za 3 dana. I stalno su neke nove pobede i stalno nižemo neke nove pobede. Tako da će se pokazati neka nova pobjeda za nek za 7 dana, ćemo vjerojatno opet nešto novo napraviti. Vidim da se sada uveliko forsira taj, kako da kažem, onaj Expo. Vidim te spotove koji se sve više pojavljuju po internetu. Pa nešto će novo da se rodi do izbora i od izborima će to da bude jednostavno, eto, to je još jedan razlog zašto da glasamo za Šapića, jer je, Bože moj, Vučić ovo je odnao veliku pobjedu. Probali su da nas stigmatizuju Hristovim ranama, ali prosto nisu uspjeli, mi smo se vratili, naš predsjednik je krvavo branio našu zastavu tamo gde mu niko nije tražio da je uzme. I opet kažem, znaš, mi smo uspjeli da nosom razlupamo pesnicu nekog Sileđije, tako da to je ta pobjeda i neće to da traje mjesec dana, ali će se stalno pričati o tome, znaš, mi smo to pobedili, a sa druge strane ovi će da pričaju kako eto nije ništa, da se to jednostavno pacifizuje, znaš, da se narod umiri, jer to je najveći, to ti je najveća poenta cele priče, da se ne talasa, da se radi kao što se radilo do sada, samo nemoj da talasaš i sve je u redu, svi sretni, svi zadovoljni. Ja mislim da će u tom pravcu da ide, a bit će neka nova pobjeda, već za neki dan nešto će da se desi, ja ne znam šta, ali oni će već da nađu nešto, razumeš, nešto će sigurno da bude. Bio nam je ovaj kolonizator, je obišao koloniju brat Si, sad će ovaj guverner Hill će nešto da priča, mi smo se zahvaljivali tim Arapima, on se, kažem, tri metanija kao i ovaj deda što je klečio ispred njega, kleči pred ovaj zajedom, sad ćemo da vidimo, ne znam, mislim, ne znam šta da kažem, prosto mi je... Ja samo da ti kažem da meni malo optimizma... Šta bi ja uradio? Ja bi, znači, lagano glasao i apsolutno protiv Ukrajine, tu više nema tu šta da se priča, skinuo bi sankcije Belorusiji koja je glasala protiv. Sve zemlje kojima, znači, ta priča o nekakvom Makronu, prekinuo bi jednostavno, ne bi kupovao ništa od njih, pošto su oni glasali za. Znači, jednostavno, mislim da bi mi imamo način da se, da, kako da kažem, reciprocitet neki napravimo tim zemljama koje su, i obavezno se skine onaj spomenik Francuskoj sa Kalemegdana. To mi je apsolutno, daj da se prave nekakvi noživi viljuške ekstrega od toga, mislim, to je korisnije nego ona budalaština o nekakvoj prijateljskoj Francuskoj koja to pokazuje već stoji nešto godine da nije de facto prijatelja, to se sada i videlo. I što mi sa njima da trgujemo, što mi da kupujemo, da im punimo budžet i da im ne znam koliko milijardi dolara dajemo, ne, apsolutno ne. To je nešto što bi ja lično uradio, jer mislim, treba stvarno, eto, to bi bila destigmatizacija, znači da pokaže da jednostavno imaš nekakvog morala, da imaš nekakvu, kako da kažem, skrupula. E sad, sa druge strane, mi smo mali, ne možemo mi ozbiljno vojnički da se suprotstavimo. Ja se samo iskreno nadam u jednu stvar, i da će uspeti, da će nekako uspeti da ishenduje, da jednostavno da nekako nas ne uvede u neke sukobe koji nam se nameštaju, jer ako sada dođe do sukoba, mislim da će brutalnije da se obruši na nas nego 99. godine. Meni sve to miriše na to, iako ti tvrdiš da to nije ništa, ali ovo je ozbiljno pripremljeno i ja mislim da oni hoće da nas potpuno izlome.
Definitivno, jer ti samo pogledaj, evo samo kratko ovo i neću više da komentarišem. Evo ti priča o Eurosongu. I ti sad onda ti se javljaju, znači mi smo se sad ovih dana zaista bavili isključivo šta su nebinarne osobe, nekakva prava ovoga, prava onoga. Znači potpuno smo, koje su naše teme kada ti pogledaš u medijima? Šta su naše teme? Suđenje onim ubicama koje je, što su pobiše ove, ono deto prošle godine, razvodi nekakvih poznatih ličnosti i to. Šta su binarni, nebinarni, ne znam, koje su prava nekakvih seksualnih manjina i tako dalje. I ničem više se mi ne bavimo. I naravno velikim uspisima našeg predsjednika. Potpuno smo jednostavno zaglupljeni i potpuno smo, kako da kažem, kao zlatne ribice, tako da ja mislim da smo skuvani potpuno, ona žaba da je potpuno skuvana i spremna za bilo kakvu vrstu manipulacije, tako da je za očekivati šta god hoćeš, mislim, ja očekujem da će se proglasiti za naslednu dinastiju. Ja ga podržavam u tome, mislim, zaslužili smo, ako nismo za bolje, okej. Okay, dobro, da, ajde ja da završim, ako ti mogu. Nakita, ti bi se bar obradovao tome. Ne, znaš šta, ajde sad ja da završim s nečim, kako bi ti rekao, zanimljivo da je meni nešto unelo neko svetlo na kraju tunela. Ja sam baš jutros čitao neki tekst, tako mi naleteo, ne znamo dakle, na internetu. Ja sam čuo to Orbodi kao. Znači, to je, ja mislim, bilo da su iluminati imali taj slogan. Znači, iz haosa u red. Ili, i to je tako na latinskom bilo. I čak se tu kaže da su Latini imali i isto sličnu tu, kako bi rekao, poslovicu ili izreku iz svetlosti u tamu. I onda sam baš ja, pošto ja mislim to Ordo di kao čak da postoji i na novčanici od jednog dolara. I onda sam čito, pravo da ti kažem, nisam znao šta tačno znači, ali znam da postoji i šta to znači iz haosa u red. I onda imaš tu teoriju tamo da kada se stvori neki haos ili neko bezvlašće ili neka katastrofa ili kad je neki mrak, da iz toga kasnije u jednom momentu se pojavi svetlost ili red. I sad ja ne znam, kad ja razmišljam o ovoj našoj situaciji, ono što je sigurno da smo mi sad u haosu. Apsolutno smo u haosu što se tiče politike, kad gledaš skupštinu, kad gledaš izbore, kad gledaš ovo u Ujedinjenim nacijama, kad slušaš izjave, na primjer, ne daj Bože, ministra financija ili ministarke ove za ovo ili ono, i kad sve to vidiš i kad gledaš čak i kad imaš neke probleme sa administracijom ovom našom, ako ti treba da dobiješ neku dozvolu ili nešto, ili kad trebaš, ne daj Bože, da ideš na neko snimanje ili u bolnicu, onda dođeš do jednog utiska da smo mi u haosu. Da smo mi u haosu. I onda se onako, ko ja, prepadne, šta ćemo, evo, meni je, naročito mi je slikovito ovo sa ovom rezolucijom, nevezano čak uopšte za nju, koja je to igranka i koje je to ludilo, mi u haosu jesmo. Ali kad vidim onu izreku tu Ordo di kao, znači, ipak neke istorijske, kako bi ti rekao, činjenice pokazuju ili neki mnogo pametni ljudi koji su pre nas o tome razmišljali ili filozofi su došli do toga da ipak taj haos ne može večito da traje i da iz njega mora da se stvori neko pravilo ili neki preobražaj da bi se opstalo. I ja nekako posle čitanja tog teksta sam pomislio, stani bre, ima nade. Ima nade, možda iz ovog haosa u kome mi jesmo će da stigne red. I možda jednom kad dođemo do nekog dna će da se desi nešto, da se vratimo u normalu i da jednog dana ti i ja, ako budemo živi, jer to ne znam kad će da se desi, da počnemo da pričamo o ovome danas što pričamo kao nešto šta smo sve mi proživeli i šta smo mi videli nekad, eto šta smo sve živeli u kakvim vremenima i da pričamo kao o nekoj mračnoj prošlosti koju smo prošli.
i ušli u neki red. I ja sam nekako, ajde, blagi optimista da to može da nam se desi i da iz ovog haosa izađe. Zaključak, bez kralja ne valja, Vučića za kralja. Vučića za kralja, slažem se, i ovaj, ja i ti bi trebali da budemo prvi koji ćemo to da predložimo i onda da se ogrebemo za pozicije na dvoru. Jebi ga, na primer, ja da budem, pa naravno, jebi ga, ti bi mogao da budeš neki dvorska budala, na primer, a ja da budem pomoćnik dvorske budale i tako da, da uzmemo neku lovu, nema veze, jebi ga, važno da se drpa.